Spartan Beast. 22-kilometer run, 30 obstacles and 900 meters of elevation. A race where the limits are tested. Dobro jutro. Trenutno je sati 8:36. Ja iz svoje sobe mirišem da je mama već napravila jaja, da ja jedem, da siđem i onda da idemo u grad na lokaciju, da uzmemo broj i tako to. Jako sam uzbuđen, a malo imam osjećaj kao da je neradno. Kao ne dešava se ovo 100%. Kao nije, nemam osjećaj da je nešto veliko. Ne verujem da idem da trčim bukvalno, ne verujem ja. Od dole da jedem. Odlično. Znači, 2 manje u odnosu na prošlosti. Vi kakav sam u žene? Svaka čast. Nemojte da nas bendema na apskim savjetima. Znači, pazi outfit transition. Pazi ovo, all blue. Znači, plavi shorts, kravit i plava majica. Izgledam kao patuljak. Čarape sam promijenio sa ovog Deda Mraza na ovog Deda Mraza, samo što su ove bolje. Ne! A dobro nije, samo... Deda Mraz u junu. Pazi cvike, nemaju stakla, samo su za izgled. I know, so. Dobro, ajde idemo. Ajde, čekaj. Ajde idemo. Znaš kako? Možda nisam oporavila naše bolesti. Znaš, ja jesam. Kao? Ali je temperatura savršena, meni se čini danas. Za trčanje. Pa, i mislim i ja. Baš ono nije ladno, a nije ni toplo. Sam se bojim da ako vetar krene da duva... A spolje ono majicu dugi rukava. Nisam što ću. Zagraću se. Šta ćeš se? Pa zagraću se ja dovoljno. Uvek računaš kad ideš da trčiš, uvek računaš 5 do 10 Celzijusa više. Ne znam, Milane, ja nisam išla nikad da trčim. Ja sam trčala u Vrglave 6 km. Ali sam bila uredno obučena taj dan. U smislu ovoga... Slajeva? Da. Nisam. Znači skoro čitav parking je pun, koliko ljudi ima sa svih strana sveta. Minhen, Wien, Beč. Da ima. Svi su ljudi lijepo obučeni. Samo moj Milan ide go. Znači svi imaju dukseve, svi imaju majice, dugi rukava, a on pametan. Pametan je. Možeš imaš stresa u životu, rodiš djecu koju hoće da se spartanišu. On sluša muziku, dok se ja nerviram. Znači, drži ga adrenalin, to je super, a Mati će se brinuti za ostale tehničke stvari. Moj cilj je da istrčim 22 km i da se ne userem. Glavni cilj. Ja sam Dario, trčim maraton i cilj mi je da istrčim ispod 6 sati da se ne userem. A šta stavljate na očale? Za šta? To samo za preuzimanje broja. Tako je. Mora dominacija nad protivnicima, razumiješ? Ja. Da imam brze naočare. Da. Svaka.
Einen Ausweis bitte. Your passport, your ID card. Sam da stoji. Problemi treba dokument. A mi dokumenta poneli nismo. Zašto rekao, pa imaš QR kod, to je to, jebem li ga. Jok. Ajde vidimo ovo. To je samo da usnimam. I ovo je čarta elevacije. Ova ti je u principu Plasenburg. najdalja, Da. a ova ti je najoštrija. Da. U stvari ova je višnja. Jako su... Mreću. Znači, ne mogu. Ove stresove uživa. Evo vidiš šta sam mogao da trči. Gospodin, evo, mogao je biti gospodin čovjek. Gospodin čovjek ode protoči preko Plazenburga, zdravo živio. Ne, on mora biti najgori. A ja sam još luđa što ga podržavam u svim njegovim idejama. Ali ko će ako neće mati? Kad vidim kako je lagan, kad istoči 10 km ko da se ništa nije desilo, sad ćemo da vidimo kad bude nosao 30 kg. Lupa ti srce. Lupa mi srce. Pa uzbuđen sam. Žena sutra trči 40, a tada sam volontira na izdavanju broja. To ti je spirit. To ti je, da. Ne vidi se broj. Apsolutna dominacija nad... Znači, nevjerovatno koliko ljudi ovdje danas ima. Lijepa atmosfera, baš mi je drago sad što sam ga prijavila. On se lagano zagrijava. Ljudi gledaju poprilično normalno, oni svi su fit, svi su malo manijaci, mislim, sad će istrčat 20 km. To bi rekla moja drugarica Zorica, svaka luda ima svoje veselje, tako da. Gruva se malo adrenalinom, ali niko ne pušta Cobija i MC Stojara. Šta ti je to, DJ, alo? Ali kad bi pustio Nadu Topčagić, to bi ovdje bilo ludilo. To sve... Jutro je. Moraš da nađeš devojku koja se ovim bavi, da ne mora nijem ja s tobom. Znači, nađi neku što će s tobom da trči. Ja ovo ne mogu da podnesem. Dobro je, znači nije jedini koji je došao sam u pratnji, samo njega je dopratila mama, a ostale su dopratile devojke. Ali evo jednoga što ga je mama dopratila. Čekam čovjeka iz WC da se ispiški prije trke, a izgleda si u kinju. Pa ćemo ići knap na start. Brzinsko objašnjenje, ja sam trebao da krenem u 10:45, 15 minuta posle mog čitavog tima koji bi krenuli u 10:30, a ovdje meni glavni koč govori, ma neka, sad ćemo mi da sredimo, sad ću ja da pitam ove, da li ti možeš 15 minuta pre, ne. Kažu, mogu teoretski samo da preskočim i da idem s njima, a ja neko, brate, pravila su pravila, mislim ono... Dobro, jasno. Ja bi bolje da idem... Da, a oni sad kreću, mislim sam da ih ispratimo kako se to radi. Da. To je prva prepreka u stvari. Nije. Ja? Du kannst mit denen. Sad mi je rekao da je sredio, može sve, brate, bez problema, sad se svi pozdravljamo, rukujemo se kao ono puno sreće. Znači ide sa svojom ekipom sa kojom trenirao. A naočale ja da uzmem. Hoćeš? Ajde. Pa da ti ne smetaju na preprekama. Znači, evo ne znam, hoću preživiti, ali dobro. Proći će i Miki. Znači oni su njegova ekipa sa kojima je trenirao, ipak su ga uzeli na kraju pa sam nekako malo mirnija da je to okej. Biće sve okej. Lagan ko perce. Dobar, lagan. To je start. Njegova grupa kreće sad. Sa kolegama sa kojima je trenirao, pa sam malo kao mirnija, jer tu su neki ljudi da ga isprate. Malo sad gruvanja, motivacije. Pitanje ko prvi put trči. Ima ih dosta, znači nije jedini. Ajde sad da kažemo, ovo je vrhunac uzbuđenja. Ajde, valjda ćemo biti okej.
Ma ne valja, znam da ćemo biti okej, on je legendica jedna koja se usudila to da radi, pa će da nas povuče sve zajedno s njim. Tu je. Zagrijavaju se. I sad smo tu jedno duže vreme stajali, zagravali se i šta već ne. E sad, na početku je fora samo da prođeš kroz prve 2-3 prepreke, zato što, evo sad, kad malo sačekamo, baš će da se nakupi ljudi i neće niko moći da prođe. Znači, nama je samo bilo fora što brže kroz prve prepreke, a posle ćemo lako. Sad ću ja da izađem. Op, eto me. I ovaj put nisam pao kao na početku. Prva prepreka pređena. Hajde. Da vidimo ali ima tamo što god da vidimo ili je to samo tu koliko možemo da prođemo, nemam pojma. Neće gore. Dobro. Mogu da idem kući. Znači, ispratila sam Milana, snimila start. Pokušala sam da snimim dalje na stazi, ali prespora sam ja zato. Nakon ove upali pluća. No dobro, sad da ga ispratim di je. Da vidim, ja se istrčala prva 2 kilometra. Sad da ga prebaci dok se učita. Ma da! Pa evo ga, već je na drugoj strani Plazenburga. Ultra opušteno, bez problema. Otišli su oni. To je lijepo. Znači prvi uspon je prošao. Ajde. Sve dobro, idem sad kući da napunim baterije na aparatima. Padala je kiša pa je svuda sad blato. Patike sam usro. Baš je svuda blato i baš me nervira što je svuda blato. Ne već. Kurzes Outfit check. Bam, blau von Lidl. Bam, blau von Lidl. Schuhe sind so dreckig. Und natürlich Weihnachtssocken. Super. Idem sa tima, sa grupom. Opuštencija. Ovako šetanje zato što je uzbrdo. A ja pjevuškam. Ej, kome sada moja draga, nađu djevak miriše, nađu djevak miriše, meni nikad više. Nađem koji je dugme za rekord. Znači, navijačka ekipa ide. Evo je. Znači, spremni, prespremni. Još nismo vidjeli gdje je brat trenutno. Idemo da ga čekamo. On postuje na Instagramu, što će reći nije teško. Odnosno teško je, ali dok može da se postuje na Instagramu, živi se. Jel' tako? Dok ja jedva dišem zato što on danas trči, on postuje po Instagramu šta je obukao. Eto. A o Snapchatovima koje svakako ne vidim da ne pričam. Stižemo ti Milane. Yeah. Zadnji kilometri. Samo još da se popnem na Plasenburga i da se iđem sa Plasenburga. Kad bi mogao da se ubijem, evo sad dole da skočim, ubije bi se. A bi mi majka plakala i kukala, tako da mislim da nije pametna ideja. Snimam.
E sad imajte na umu da ja u ovom momentu već 4 sata trčim i već sam se skoro iscrpio i samo sam stao ispred prepreke, mislim se sunce ti jebem, ja treba sad ovo još da pređem, a nije ni zadnja. I tu sam malo sačekao, rekao čekaj da se saberem. Und by the way, Shoutout Chris, du bist eine Legende. Wir können noch gerne Werbungsaufgabe machen, das ist wurscht, ja. Können Sie da mal eine Breakout Brigade machen, ja? Also bitte. So, es war heute schon vorher so, ich habe schon Eisbildung hier im Start, ja. Trčimo mi vamo i sljedeći štacion je pucanje i priča meni Matijas moraš da držiš pištolj ovako, moraš ovo, moraš ovo. Ja kažem ne skiraj se brate, igraš sam ja Call of Duty. Produkcija, ako možemo da stavimo timer za ovaj deo. Hvala. E sad ovdje je u suštini poenta pogoditi 3 puta u isto mjesto, u centar. I neće, pucam, rekao, ili ja krivo držim ili šta je, i onda sam opsovao nešto i onda sve sam pogodio. Od 20 km hoću da umrem, ali nema veze, idemo. Ich wäre 100% noch eine Stunde schneller. Dalje neću više puno da pričam, samo ću pustiti ovaj klip do kraja. Und die nächsten Sprinter gerade rein ins Ziel in der Hauptkategorie Bollisburg. Christina Heimann, Lutzheimer. Sprint, Kategorie 5 Kilometer, geschafft. Eine nach dem anderen. Und aus Schweden, Josef, der Fall aus Oslo, East Category. Congratulations.
I da, to je to. I to smo uspjeli, i to sam rešio, i to sam uradio. Prvi ispod 18 godina. Prvi, najbrži ispod 18 godina. Evo dokaz. Istina. Pade sve. Pade mi rasveta. Evo dokaza. To što sam jedini ispod 18 godina nema veze. Ja sam prvi i najbrži ispod 18 godina. Znači to je činjenica ovdje. Jeste da su mi na Instagram postu napisali Slovakija umjesto Srbija i ovoj gore curi su napisali pogrešno vreme, ali jebike ne. Posle trke nismo ništa snimali, zašto sam ja bio već gotov, nisam ni razmišljao da snimam. I pazi ovo. Vidi medalju, kako je dobro, kako je fora. National Series 2026. Hvala svima što su bili tu, što su podržali, što su navijali. Hvala Poji i Next Level Gymu i svim coachovima tamo. Stvarno su mi mnogo pomogli sa tehnikom i sa snagom i sa svime i sa preprekama. Ali posebno hvala mome timu i mojom grupi s kojom sam trčao. Znači Chris, Matijas i Katrin. Mnogo jaki ljudi, svaka im čast. Baš ljudi za primjer. Mi se vidimo u Subotici i sljedeće godine opet u Kulmahu.